I onda ovoga tu dok je, mi skoro beremo, kad je skoro potpuno zrela, ne? Mm-hmm. Baš nije potpuno, ne mreš baš čekati da je ono potpuno mekana i onda idem na tržnicu. Tržnicu, ja. Goričke breskve. Da, da. Jer to je, kvalitetnije su nego, pa nisu kvalitetnije, kaj ja znam, ali po ukusu su uvijek ukusnije nego ove cijepljene, ne? Da, i sve ih je manje. Pogotovo ove koje nam izvana dolaze, mm-hmm. one su uvijek. Nikad nisu kvalitetne kak naše. Ima i naših tu koje su i te su stvarno, te su dobre. Ali ove recimo koje su izvana, čujte, oni moraju pobrati možda 3-4 dana prije nek bi ju trebalo mm-hmm. pobrati da bi došla tu, da bi se ovoga u transportu, da bi se ne bi uništila ili neke i da bi ovoga se mogla prodati. A oni gledaju glavno da je na izgled. One su krasne, one su debele, krupne. Dobro, tu ima i... Osim breskvi imate i borovnice? Da, borovnice. A borovnice, kupine, eto, svega pomalo. Mm-hmm. Kupina naj... Imali smo aroniju mm-hmm. prije, ali aronija je, mislim, ne znam, to je bilo od početka dok smo počeli, mi smo prvi tu imali. Pa i na tržnici smo došli, zeleni su pitali šta je to. Onda to je bilo ono dok je počelo po televiziji, ono. Da, da. Aronija je super, da, ovo, da. Zdravlje, ovo, ono. I tak su... I mi smo ti jedno tri godine, to se prodavalo dobro, da bi se onda posle toga ljudi posadili mm-hmm. ovi oni i sad ti to više ne ide. Neke smo, da. Onda dok se nije dalo prodati, išli smo u sok, nešto ne. Mm-hmm. Normalan sok koji ovoga nije nikakav dodatak, samo je sprešano. Prirodni skroz, da. Da, tako da je mm-hmm. pasterizirano da se ne more pokvariti. Da. Najviše imate malina. Da, da, maline su obavezno. Koliko sadnica malina imate? Koliko? Koliko sadnica, otprilike? To me puno pitate. Ne znate ni sami. to bi morali po papirima gledati. Jer gledajte, svake godine jedan dio skrčimo. Aha. Jer je stari nasad, recimo kak je ova, već nema roda, posušila se negdje neko je posadiš, ali ona ni više nikad kak dok se posadi od jedan put sve. Onda ona raste normalno. A ovak dok je to, osuši se ili kada, pa onda posadiš, to više nikad nije tako kak dok je od jedan put se posadi. I dok se, ako se sve normalno primi, sve, onda je dobro. Hop, ide još jedna. Hvala.